Hoćeš u toalet? Samo da, da, idem u toalet. Ajde da te povedem, da kenjaš. Imaš toaletni papir? Ima, uvek nosim toalet papir, jer uglavnom moje djevojke kad šetam s njima u gradu Kenja im se. Tako da uvek nosim toalet papir. Da li ti ovo samo dosta? Samo zbog djevojka. Da, da li ti ovo dosta? Ti nikada ne kenjaš. Slabo. Slabo, zašto 8 slabo? 8 dana nisam kenjao. A pa zato imaš takav stomak. Ja sam se naduo. Samo moja sa djevojkom šetam. Ajde, ljubavi, da te povedam da kenja. A ide da kenja. Ti se mnogo kaki. Skuvat ću ti kavu. Dobro. Da budeš i ti kenjao, da ne budeš imao takav Vidi stomak. Vidi koliko imam stomak, ovo je užas. Da, da. Užas. Trebaš malo da se ukenjaš.